Svi se mi stalno bavimo raznim procenama. Od trenutka uveče kada se spremamo za spavanje, procenjujemo kad treba da ustanemo ujutru da bismo stigli da obavimo sve obaveze. Ujutru zatim procenjujemo kakve će vreme biti tog dana, pošto treba da znamo kako ćemo se obući. I onda uglavnom gledamo 3-4 vremenske prognoze, izvlačimo srednju vrednost ili zaključujemo da treba da budemo tog dana lepi po svaku cenu. Mnogi, pogotovo ako se radi o našem narodu, imaju običaj da osluškuju probadanje u kostima ili svoje raspoloženje ukoliko smo metereopate, a uglavnom jesmo. Čak i kada ne procenjujemo, prethodno smo procenili da nas to neće mnogo koštati i da možemo za kratko vreme malo da se opustimo. Mnogi ljudi smatraju da ne postoji loša procena, da svaki čovek najbolje procenjuje u skladu sa svojom situacijom. A da li je baš tako? Ne postoje li ljudi za koje svi mi kažemo ima dobar njuh? Ima puno različitih polazišta kada je u pitanju procena. U situaciji u kojoj sam ja trenutno, kad mi suzi levo oko, što nešto možda znači, to ne znači ništa, pošto sam prvi put na trkama na Beogradskom hipodromu. Malo mi znače i ovi statistički podaci u svim vrstama Excelovih tabela. Tada ne treba da poslušate svoj njuh, već njuh iskusnih beogradskih kladioničara. Kako vi procene pravite u životu? Da krenemo, na primjer, od konjičkih trka, u stvari od prepona, pošto ste rekli da se koncentrišemo na preponaše. Sad ću vam reći, kod preponskog sporta je zaista specifično, zbog toga što vidite da postoje dva živa bića. I možda vam zvuči neobično, ali zaista od psihofizičkog stanja oba zavisi rezultat. Znači, možda sam ja danas super raspoložena za skakanje, ali nešto konju je vruće ili se prejeo, da tako kažem, i onda on baš nije najbolje raspoložen. Jeste se kladili nekad? Ja se slabo kladim, zato što za preponaše konkretno i ne postoji kladionica, tu bih se vrlo rado kladila. Da, a za preponaše i galopere mnogo manje ih poznajem, mislim, mnogo manje pratim taj sport, mada je jako zanimljivo. Mislim, ljudi se užive u to i pogotovo kad ostvare neki dobitak, onda je baš dobro. Da je bilo obavezan kao jedan od predmeta na akademiji da studente četvrte godine dovode na jahanje da bi ovladali, znači, osim veštinama glume, mačevanja, scenskih borbi i veštinom jahanja, je li tako? I eto me, eto tu na hipodromu, dolazim, gledam prijatelje, jašem, uživam. Kako si došla do procene uopšte svoje situacije u životu i, ja se ponavljam sa istom reči, procenila da sebe pronalaziš u glumi i da pronalaziš sebe u jahanju? To je jednostavno se voli. Jednostavno se voli i to vam je to. Ima tu naravno procene, on, na primjer, neki put je i on nervozan ili ako nije pre toga jahao, on je malo više razigran, vi onda polako, sve postepeno, sa puno ljubavi, nežnosti, topline, javite mu se opet glasom, potapšete ga kad je nešto dobro uradio i nastavite dalje. Cela treća, napad suka četvrta, a Boža sa obzorom.
na isključenje. Migrena, Moris, borba za treće mesto, ko će dobiti? Da li je to iznutra Evropa? Najverovatnije, ali vidjet ćemo. Znanje i iskustvo, predosećaj, opšti stav ili savet pojedinca. Treba proceniti šta treba da utiče na tvoju procenu.